Super Radio predstavlja. Dragi slušalci, 20 minuta ostalo do 13 sati, ovo je emisija Cool Presek i Super Radio. Plakat koji je ovih dana aktualan i na društvenim mrežama i nekako aktivirao ceo grad jeste poziv za pomoć. Poziv za pomoć Nišli Igoru Nurkiću, članu kluba Kinezis, judo kluba Kinezis, kome je hitno potrebna pomoć. E pa, dvojica Nišlija, njih znamo iz sastava Komšije, ali pre svega u ovom trenutku oni su mladi ljudi, aktivisti koji žele da pomognu i žele da se aktiviraju u našem gradu. Oni nam se zovu Nikola Vuković, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, hvala na pozivu. I Miloš Petrović, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. Ili nisam pogrešio, Petrović? Da, da, Petrović. Nije Petković. Petrović. Dobro, Petrović. Nikola Vuković, Miloš Petrović. Kada ste došli na ideju i zbog čega da organizujete akciju koju sutra ste najavili na Facebooku? Pa prvo, ja sam došao na ideju pre nego što je krenula ova, kažem, kampanja koja sad vlada na Facebooku. Meni drugarica došla i rekla mi je da ima, da je u pitanju jedan dečko koji ima leukemiju i ako možda se organizuje humanitarna akcija. Ja sam rekao naravno što da ne, uvijek sam za takve stvari. I došao sam na ideju da, kada sam ušao kući na Face, vidio sam da ima mnogo objave za to i to mi je još dodatno dalo podstrek da nastavim tu organizaciju. Tako da, tako smo došli na tu ideju. I šta je ono što vi organizujete sutra, Miloše? Pa doći će dosta ljudi, preko 40 muzičara i pevača. Uglavnom će da budu sa prenosnim instrumentima poput gitare, neke klavijaturice ili tako nešto. Pozivamo sve ljude koji znaju da sviraju neke instrumente da nam se pridruže. Što nas je više, to je bolje i više ćemo para da skupimo za mladog Irmana. Što mene tiče, ne mora ni da znaju da sviraju, samo neka dođe da podrže akciju, tako da. Nikola, ti si napravio Facebook event, čini mi se. Kod tebe sam video event, jasno? Jeste. Ti sam pozvao. Reci mi od trenutka kada si pozvao, da li su počeli ljudi da se javljaju ili je bilo ono na prijateljskoj osnovi, e, aj dođi da učestvujemo, humanitarna akcija, potrebna pomoć, ili ipak postoji u Nišu inicijativa i mogućnost da se pomogne? Zapravo nije preko eventa ništa krenulo. Krenulo je tako što sam objavio bio status gde su se javili ljudi koji žele da učestvuju u akciji i onda sam ja napravio to za grupu zatvorenog tipa gde, i tu se bilo odazvalo oko 45-46 osoba koji su rekli da žele da budu deo te kampanje i ja sam, znači onda nisam teo da žurim sa tim događajem zato što tu je bilo, trebalo dosta oko organizacije da se radi, da se nađe struja od koga možemo da pozajemo, da se, to moralo sve da se prijavi u SUP i tako te stvari, pa nisam hteo da odmah krećem to da organizujem. Pa smo prvo to napravili u grupi, pa onda kad smo sve to odradili, onda smo napravili event i čak se i nakon što smo napravili taj event se javljaju ljudi. I je li imamo sada sve prijavljen skup i zakazano druženje, je li tako? Pa skup smo probali da prijavimo, ali nije uspela prijava, jer su SUP-u rekli da je novi zakon 8 dana unapred treba da se prijavi neki događaj. Mi smo objasnili da je situacija hitna i da to mora što pre da se odradi i oni su rekli da ne može da prihvate tu prijavu, ali da možemo da izađemo, u svakom slučaju da niko nama neće da pravi problem što se toga tiče. Dobro. Bar su tako rekli da neće da nam pravi problem. Nadamo se da neće biti ono. Ne bi trebalo da bude problema. Dobro. E sad, kako Nišli i Nišlike da se priključe vašoj akciji, u koliko sati je sutra okupljanje, gde je okupljanje i tako dalje? Okupljanje je organizovano za 18:30 sutra. Kod spomenika na Trgu Kralja Milana. Tu je okupljanje traje od 6:30 do 7:00 i onda nakon toga kreće svirka. To će da bude preko puta Galerije Srbije. Znači 15 metara odatle. U svakom slučaju niko neće moći da nas promaši, tu smo u centru. Od njih uzimate struju? Uzimamo od Pekre Branković, tako da hvala njima što su nam izašli u susret za to. Dobro, znači, e sad možda neko ko sluša i ok, možda dođe i da stavi, bit će kutija neka verovatno ili bić, možda u vašem... Bit će kofer. Bit će ili kofer ili kutija, zavisi kako se dogovorimo. Dobro, i sve to odmah nakon toga uplaćujete na žiro račun, je li tako? Zapravo daćemo na ruke u tom trenutku. Kome?
Tetke od Igora Nurkića. Tetke, a bit će tetka tamo? Nisam siguran, to nisam ja zadužen za to. Aha, dobro. E, dakle, poziv važi i dalje za muzičare da mogu da dođu, jel tako? Naravno. Može bilo ko da dođe, znači ne mora čak ni muzičari da budu, samo dođu da pevaju, bitan je entuzijazam, ne talent. Mogu ja? Naravno. Dobro, dogovoreno. Neću da vam rastaram ljude, ne? Ne. Samo će da se skupe još više. Trebalo bi. Dakle, sutra preko puta pekare, tačnije preko puta Galerije Srbija od pekare Brankovićeva pozdravljamo pekaru Branković koja je dala struju, samo tako, društveno odgovorna kompanija. Hvala i njima što su nam dali ono pecivo za dan porodice, nismo im se zahvalili. Dobro, u svakom slučaju vi se sutra prošetajte od 7 sati, zanimljiva svirka, mladi ljudi su tu na ulici, ulična svirka i pre svega dobro se zabavimo, slušamo, a i učinimo dobro delo. Volio bih da čujem tehničke detalje. Miloše, za Igora Nurkića svi smo čuli, mislim, čuli smo većina, ali hajmo da se malo bliže upoznamo. Ovako, on je, kao što si rekao, mladi sportista, član judo kluba Kinezis iz Niša. On ima 18 godina, boluje od leukemije limfoma i broj žiro računa je 325. 95 00 9 00 0 1 6 7 7 8 0 9. To se uplaćuje u OTP banci. Postoje, vidjet ćete na društvenim mrežama i brojeve žiroračuna za osobe koje hoće da podrže, koji nisu iz Srbije. Znači, za strane državljane, nemam trenutno tu da. Taj broj, ali mogu da nađu na društvenim mrežama taj broj. To je bilo to. Može također, to je u stvari broj žiro računa Judo Saveza Srbije. Dosta ljudi su se također uključili u akciju od poznatih ličnosti, škola, dosta osnovnih i srednjih škola u Nišu su se angažovale, skoro sve gimnazije i osnovne škole, kao što sam rekao. Mm-hmm. Dobro. Sutra 7 sati, centar grada, svirka, šta rade komšije, jel imate svirke neke koje možemo da najavimo? Komšije sviraju subotom, kao i uvek, samo kod foruma. Kod forum. Samo što je to zavisi od vremena i od različitih faktora koji mogu da utječu na to, da li imamo svirku ili ne. A jel imate onu dozvolu i sve to? Imamo. Svakog mjesečno vadimo te dozvole. Jel vam ne plaćaju te dozvole? To se ne plaćaju dozvole, nego se plaća taksa za to. Koliko? 100 dinara mjesečno. O, pa nije skup. Zaradite više, a? Zaradimo mnogo više. Nadam se. Dobro, dakle svake subote komšije ispred foruma, od koliko sati? Od 12. Do 12, do pola 3, tako. Aha, nešto. Neki kafići, ovo ono nešto, niko vas nije zvao. Bilo je to, nego trenutno odmaramo od svirke od kafića. Tako a tamo, ono, šta će vam to? To ovako zabavljate široke narodne mase i... Iskreno bolje je tako. Bolje je tako, u svakom slučaju. Lepši osjećaj. Dobro. Drugari, hvala vam na ovom gostovanju, vidimo se sutra u centru grada. Vidimo se, hvala puno i hvala vam na pozivu. Vidimo se. 10 minuta ostalo, 30 sati, ovo je emisija Cool Presek na Super Radio. Vi se sutra prošetajte 19 sati preko puta Galerije Srbija. Ukoliko svirate, ukoliko stvarate, ukoliko želite da budete društveno aktivni i da pomognete Igoru Nurkiću, vi se pojavite. Ukoliko želite da se dobro zabavite, vi se pojavite, ali pre svega dođite tu da se družimo. Dakle, 19 sati preko puta Galerija Srbija. Pomoć Igoru Nurkiću, mladom i uspešnom džudisti univerzitetskog kluba, judo kluba Kinezis iz Niša. Uskoro sa nama Dimitrije Savić iz biološkog društva Dr. Sava Petrović. U tvom svijetu sve radi. Ljudi sa idejama, pridružite nam se. info@superradio.rs